want. Tell me what I want, just keep searching on. It's never enough, cup after cup, blunt after blunt. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučio da radim reakciju na neke školske life hackove. Znam da je završio raspust, da je vama svima drago što je počela škola, što morate učiti, raditi testove i tako neke stvari. Tako da sam ja odlučio da vam pomognem u tome i pokazat ću vam neke life hackove, možda će vam pomoći u školu. Idemo u video. Sad imamo kakvi life hackova ima. Uzmeš školu, okreneš školu i sa strane pišeš puškice. Okreneš, ali ništa se ne vidi, ovo je dobra stvar. Na testu samo okreneš i prepisuješ. Ovo je fakat dobra stvar, ljudi. Ovo treba pokušati u školu. Šta je sad? Test. Otkud je traka u školu, hajde dobro. Uzmeš to. Nema šanse da ovo može, ali dobro, ovo kod nas ne možeš nikako raditi, ovo kod nas, ovo samo može tamo negdje u svijetu. Ovo kod nas ne prolazi. Ali ovo recimo može, ovo s gumicom. Šta će raditi sad? Izreže gumicu, puškice unutar stavi. Ovo je dobra stvar, ovo treba pokušati ljudi u školu. Pokušajte javiti da li pišite komentare jeste li uspjeli ovako prepisati. Ja mislim da ovako može se prepisati sigurno. Pametna ideja. Šta je sad? Hemijska kasta. Ovo mi je bio najveći problem u školi. Kada uhvatim tam prepisivati i stane hemijska. Šta će onda ljudi moji traži hemijsku tam vam. Najgori mi je ovo problem bio. Šta ću raditi? Ali otkud meni fen u školu, ovo možeš jedino kod kuće. Glupo, ovo je glupo. Ovo meni najviše treba u školu, če ću fen naći? Ja sam ovako znao isprljati torbu. Isprljam ovako torbu i dođem kući i onda me mama još satere što sam isprljao torbu, ali gdje šta ćeš, tako je to kod nas. Šta sam trebao raditi? Šta ovo radi? Crta nešto, šta crta ovo? Okej. Zaljepiš tako i onda sprej, ja. Isplatnije kupit novu torbu, ako napritiš se, potišiš para, bolje kupit novu torbu, brete, na pijaci 5 maraka i rah. Glupost. Ajde dalje. Šta je sad? Šta sad radi? Knjiga. Šta radi ova? Ova je izgleda nadrogirala se, šta radi ona? Šta ću knjigu štititi? Vidite veze. Glupost. Šta je ovo? Ovo vam sigurno treba u školu kad ste na telefonu da možete ovako sebi staviti, ovo je pametna stvar, jel? Šta drugo raditi u školi ne biti na telefonu? Škola nije ni bitna. Ovako sam ja uvijek u zadnjoj klupi čipse jeo. Sve donesem kokoš i masen, sjedim gore na zadnjoj klupi i jedem. To su bili najbolji dan u školu. Šta ova radi sad? Vidiš, ovo je dobra stvar, staviš između ovako stolce i profesorice ne može vidjeti. Pametna stvar, pametna. Ova je potrošila gumicu. Aj priznajte svi da ste i vi gore na jedan dio gumice uvijek jeli ono gore, u stvari dio olovke. Da ste uvijek to gore jeli. Priznajte, znam da ste to svi radili. 100%. Ovo je pametna stvar, vidiš, možeš skoro što više gumice, ja sam uvijek bacao.
Šta je ovo sad? Tablica može, nikad to nisam dobro znao, uvijek sam bio slab u tome, šta ja znam. Šta je ovo? Ovo je dobra stvar, ljudi. Pametna cura, ovako treba. Ovo je dobra stvar. Da sam ja znao, onako imam sve peci iz matematike. Šta sad radi? Ovo je puškice. Gledajte ljudi kako će napred puškice, ovo je dobra stvar. Ovo ne može skontati ni Einstein kao profesorce. Ovo je dobra stvar. Ovo treba pokušati. Šta će ovo sad? A dobro, ovo je za štreber, ovo meni u školi nije trebalo, šta će meni ovo? Ovo sam štreber radi. Ovo glupost, bre. Pogledaj da je matematika ovako lako, samo pisati 5, 5, 5, 4, 4, 4, ja bi imao sve pece, ne jedince u školi. Ovo je glupost. Češ ovo ovako raditi. Alkohol. Staviš alkohola, napiješ svesku i onda ništa ne vidiš. A moraš napiti svesku. Nije loša ideja. Ne znam, ovdje prepišem, izvidim skalper. Ovi su ljudi baš glupo ovdje spravili. Gdje skalper radi? Da će me skalper u školu. Breće, draga, Ne znam. Ima ovdje nekih dobrih stvari, ali ima i glupih stvari. Uglavnom, hvala vam što ste pogledali ovaj video. Nadam se da sam vam pomogao barem malo da možete prepisati u školu, da možete dobiti što više petica, da budete pametna djeca. Ako ste uživali u ovome videu, opalite like, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav! Jesi li to ti?